Poštovani gledalci, obećali smo danas zanimljive razgovore koje će vam koristiti i upravo informacije za koje verujem da su vam vrlo važne. Upravo zato su danas sa nama gradska većnica Danijela Milosavljević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. I nekako, gospođo većnice, dakle, zaista za sve dođete da nam objasnite. Sve dođete da nam ovdje, sve što nam nije jasno, pa makar i da nije baš resor kojim se trenutno bavite, da. Potrudite se da dođete da nam objasnite. Pa evo, moramo da kažemo da su negdje godišnji odmori, pa ajde, eto i kolege da zamenimo, ovo je tačno je da nije u mom resoru, ali dobro. Radi interesa naših građana da budu upoznati sa onim šta im koje šta mogućnosti, da, ili one mogućnosti koje imaju, mislim da je u redu da sam ovde i da im pobjasnim ovaj javni poziv. Mnogo vam hvala što ste došli. A pričamo na temu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja sačinilo je obaveštenje o proceduri kako doći do stana. E sada, vi ćete nam pojasniti šta to sve znači, ko može, kako može i sve ostalo što interesuje naših gledalaca. Tako je. Ajmo onako od početka da krenemo. Znači, mi smo dobili ovo obaveštenje od strane Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. I to se radi o stanovima koji su bili građeni za pripadnike snage bezbednosti i za vojsku. Ovim obaveštenjem zapravo vlada je donela određenu uredbu gde ove mogućnosti proširava i na druge kategorije da dobiju ili da pod povoljnim uslovima dođu do rešavanja svog stambenog pitanja. Među pet gradova, znači tu je Kraljevo, Kragujevac, Sremska Mitrovica, tu je i Vranje, znači ova uredba se odnosi i na grad Vranje i obaveštenje je prosleđeno našoj službi za boračko i invalidsku zaštitu. Ono što je bitno da je na sajtu grada Vranja objavljeno ovo obaveštenje, da naši građani mogu i na sajt grada da odu i da se kompletno upoznaju sa mogućnostima, znači ko će imati pravo da pod nese prijavu i da pod određenim benefitima dođe do rešavanja svog stambenog pitanja. Ono što ja mogu da kažem u samom obaveštenju, ko može da podnese prijavu, pre svega to su borci koji su državljani Republike Srbije i sad ovde se lepo kaže koji su bili učesnici ratova do 92. godine, znači od 90. do 92. godine, zatim učesnici ratova u Bosni i Hercegovini za vreme bombardovanja i odnosno svi oni koji su dobili status borca. S obzirom da je doneti novi zakon u toj oblasti, svi naši učesnici svih tih ratova iz znaju i već je ogromna većina podnela zahtev za dobijanje statusa borca preko našeg odeljenja za društvenu zaštitu, odnosno služba za boračku zaštitu. Tako da su oni jedna od kategorija koju mogu da se prijave i da konkurišu za kupovinu ovog stana. Složit ćemo se da je ovom kategorijom proširena mogućnost. Veliki broj građana grada Vranja je dobila mogućnost da pod povoljnim uslovima dođe do rešavanja svog stambenog pitanja. Pored boraca, znači one koji ima status borca, pravo da konkurišu i da se jave imaju i članovi porodice palog borca iz tačke, znači jedan supružnik ili lice koje je sa palim borcem živelo u vanbračnoj zajednici, dete rođeno u braku ili van braka i usvojeno dete, kao i pastora koga je pali borac izdržavao, roditelj, očuh, maćeha ili usvojitelj koji je palog borca izdržavao ili koga je pali borac izdržavao. I treća kategorija, to su ratni vojni invalidi i mirnodopska vojni invalidi, čiji je položaj određen propisima iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Znači, to su tri kategorije koje su dobile mogućnost da svoju prijavu podnesu radi kupovine ovog stana. Ono što je bitno, da bi uopšte mogli ovakva i ova lica da konkurišu, postoje normalno određeni uslovi, a to je pre svega da ove tri kategorije nemaju trajno rešenu stambenu potrebu ili imaju neodgovarajući stan. Kad se kaže da nemaju trajno rešenu stambenu potrebu, odnosi se na to da znači da nemaju nikakvu stambenu jedinicu na teritoriji Republike Srbije, na svoje ime. Tako je, ili bračnog
druga i da nemaju nikakvu stambenu jedinicu na teritoriji bivših republika Savezne socijalističke federativne republike Jugoslavije, koja se dokazuje određenim dokazima i tu stoji na koji način će se to dokazati. Znači, to je jedan od prvih uslova i oni će imati prioritet prilikom podnošenja svojih prijava. Drugi je uslov da imaju odgovarajuću stambenu jedinicu, ali da nije odgovarajuće. Šta se smatra pod neodgovarajućom stambenom jedinicom? To je pre svega da imaju određenu stambenu jedinicu, ali da ta jedinica nema elementarne uslove. Da nema struju, da nema vodu, ne znam, da termoizolacijski ne odgovara, i to će se dokazivati time što će se angažovati određeni veštak te struke koji će da kaže da ta stambena jedinica stvarno niti ima struju, niti ima vodu, niti kanalizaciju i da je jednostavno je neuslovan objekat za stanovanje bilo koje porodice. Druga neodgovarajuća stambena jedinica smatra se da ukoliko porodice ima manje od 92 metra kvadratnih, tako da i oni mogu da konkurišu, znači kompletno sve jedinice koje imaju moraju da budu manje od 92 metra kvadratna i oni će imati pravo da konkurišu. I još jedan uslov imamo, da nisu otuđili svoju stambenu jedinicu od 1.6.2018. Znači, od 1.6.2018. do današnjeg dana. Pre toga se ne uzima u obzir. Postoji određena dokumentacija koja može da se skine i sa sajta grada, i sa sajta ministarstva, i sa e-uprave, koja se popunjava i dostavlja se na adresu ministarstva za, evo sad ću ja i to da... Da li će oni imati pomoć od nekoga pri popunjavanju? Da, apsolutno. Od našem odeljenju za boračka pitanja, gde je i objavljeno ovo obaveštenje, njima mogu da se jave i zajedno sa njima da popune kompletno obrazac i da pribave dokumentaciju koja je potrebna. Kada se to sve odradi, onda, kažem, šalje se ministarstvu njihova prijava. Kada se objavi konkurs, onda se uzimaju u razmatranje te prijave. Konkurs, znači, još uvek nije objavljeno. Sada je samo obaveštenje i svi zainteresovani mogu svoje prijave da dostave ministarstvu. Znači, apsolutnu podršku i pomoć će dobiti od odeljenja za... Ali to kada bude raspisan konkurs? Ne, u ovom trenutku, tako je, obaveštenje je, tako je, obaveštenje je objavljeno, ljudi mogu da prikupe dokumentaciju, ukoliko ne mogu sami, javit će se boračkom odeljenju gradske uprave grada Vranja, oni se nalaze iznad biblioteke na trećem spratu, mada svi borci i učesnici rata znaju gde je naše boračko odeljenje, ali evo, opet ponavljam, oni se nalaze iznad biblioteke na trećem spratu i tamo će dobiti kompletnu podršku i pomoć za popunjavanje tih obrazaca i za prikupljanje potrebne dokumentacije. Kažem, šalje se u ministarstvo i kada ministarstvo raspiše ovaj javni poziv, posle toga se odlučuje. Znači, do tog momenta mogu da šalju svoje prijave i svoje obrazce. Kada će oni raspisati taj javni poziv, mi u ovom trenutku ne znamo. Da. Ali evo, ovim putem pozivam sve, znači, borce, ratne vojne invalide i sve ove kategorije koje sam malo pre navela, da se jave odeljenju za boračka pitanja. Ukoliko nemaju rešeno stambeno pitanje ili imaju neadekvatnu stambenu jedinicu, probaju, pokušaju, prijave se i po povoljnim uslovima, znači kao pripadnici snage bezbednosti, kao pripadnici vojske, mogu da dođu do određene stambene jedinice i da reše svoj životni problem. I odlična je ovo priča. Tako je, kako da ne. Odlična je ovo priča. Ja, iskreno da budem, za ljude koji su učestvovali u ratnim dešavanjima, dejstvima od 90-ih na ovamo, nisam skoro čula da je nešto bilo posvećeno mnogo pažnja njihovim problemima. Ili neka povlastica da im se... Ili neka povlastica, evo sada odlična priča. Dakle, izgradili smo stanove za snage bezbednosti, ima dovoljno stanova, ljudi mogu da se jave, pa čak vrlo širok spektar onih koji mogu da se jave. Vrlo širok. Da vam kažem, ovaj status borca imaju sad velika većina naših građana. Da, ovde je bilo bestava, ljudi su bili mobilisani. Imali smo bombardovanja. U vreme bombardovanja, više su bili na Kosovo. Tako je, i to je, imaju status ili kategorije
kategorije, borac prve kategorije, druge ili treće. I ono što je bitno, da ovom uredbom se ne ograničava pa da se kaže da samo borci prve kategorije mogu, da, da, nego bilo koje kategorije, i prve, i druge, i treće kategorije, mogu da apliciraju i mogu da, ali da se prijave. Ali i njihovi članovi, i vanbračni drugovi, i deca, je, i posvojena, i sve, vrlo zaista izuzetno širok, spektar ljudi koji mogu da se jave. I mislim da je ovo odlična stvar i mislim da je već bilo i vreme da se setimo i učesnike ratova i boraca, i da je to pokrenuto od strane Republike. Do sad je uvek nekako to bilo prepušteno samim lokalnim zajednicama, pa ono što lokalna zajednica da neke benefite zapravo učesnicima rata, to je to. Ovo je jedno od prvih velikih mera, tako mogu da kažem, koje je država omogućila i pružila šansu, opet kažem, učesnicima rata da na jedan bolji način reše svoje stambeno pitanje. Ja kažem, znači, nije samo ukoliko nemaju nikako, nego i ukoliko imaju, ali nije uslovno i oni mogu da se prijave. Normalno, prioritet će imati oni koji nemaju nikakvu stambenu jedinicu, što je i realno i u redu i opravdano, ali ukoliko ima bude bilo tih stanova, daće se prilika i ovim drugim ljudima. Lepa vest za ove ljude. Ja sam ih u nekom ranijem periodu pratila, pričali smo koliko su im primanja i sve to. Nekako su mi bile tužne te priče. Sada je ovo izuzetno lepa priča, ali prethodila je ona priča o dobijanju statusa borca i to je dogovor napravljen sa državom, pa smo i to završili. I ne samo to, nego su i određene učesnici ratova u ovom trenutku u skladu sa novim zakonom ostvarili određena novčana primanja koja pre toga nisu mogli da imaju po prethodnom zakonu, tako da hvala Bogu, moramo da mislimo na borce. Kreće se nešto. Svakome od nas je neko bio učesnik u nekom ratu. Da. I zaslužili su ti ljudi. Tako je, jesu. Ja vam se mnogo zahvaljujem na ovoj priči. Ne bih vas danas duže zadržavala, zaista. Mislim da je važno što su ovo čuli naši gledalci. Već pozivam vas već naredne nedelje da se vidimo opet ovde i da pričamo o najvažnijim stvarima vezanim za vaš resor, a verujem da imate mnogo veliku priču s obzirom na sve ono i na što nam se dešava, na povećanu cenu energenata, na to da ljudi ide zima, razmišljaju, ali da vas sada ne zamaram time, evo, pozivam vas naredne nedelje da se vidimo ovde u okviru jutarnjeg programa. Hvala vam i zaista što nam uvek dođete i da pričamo o problemima koje imaju naši građani i načinima kako im pomoći i kako ih rešavati. Vrlo rado ću se odazvati vašem pozivu. Hvala vam. Hvala mnogo.